vas zanima pravljenje tabletop terena i kako su nastali ovakvi lepotani? Ako vam snaga leži u mašti, a ne samo u čekiću, ostanite i saznajte kako ove mašine rade. Čujte šta smo vam to sve zakuvali. Poštovani gledalci, dobar vam dan. Dobrodošli na kanal Artefakt Narkt, moje ime je Nenad. Ovo je prva emisija koju radim, u njoj će biti reči o 3D štampačima, 3D štampi, zapravo o najnovijoj nekoj tehnologiji koja se pojavila na terenu 3D štampe, to je takozvana SLA 3D štampa. Pa krenimo redom. Ja sam se lično opredelio za ovu vrstu SLA 3D štampača. Radi se o firmi Elego Mars, o modelu Pro. Međutim, postoje tu još neke firme koje su izdale svoje modele 3D štampača. Radi se o Anycubic Photon, zatim Nova 3D i još nekih koje ne bih sada nabrajao, napisat ću vam dole u linku, ako vas baš bude zanimalo. Ja sam se opredelio za ovaj model Elego Mars Pro, zato što mi se onako učinio najsimpatičnije. Što ne mora da znači da je on možda najbolji, ali smatram da ono što vam ja budem rekao, neko moje iskustvo sa Elego Mars štampačem, SLA štampačem, to možete da upotrebite na bilo kom drugom SLA 3D štampaču. Zato što je u suštini ceo princip same štampe je vrlo sličan na svima. Što se tiče same veličine štampača, on je nekih 21 puta 21 puta 42 cm, što znači u suštini vam ne zauzima puno prostora na radnom stolu ili radnoj površini. SLA 3D štampači koriste fotoemulziju, odnosno fotopolimer. Ja to zovem fotoemulzija, možda sam u pravu, možda nisam. Emulzija koja je osjetljiva na UV svetlosni spektar, što znači da emulzija koja je inače u tečnom stanju, kada dođe u dodir sa UV svetlom, onda prelazi iz tečnog u čvrsto stanje. Sastoji se ovako, iz poklopca koji je u ovom slučaju crvene boje, kako ne bi ultraviolet svetlo moglo da izlazi van mašine. Zatim, postoji ovako, ovo jedno providno čanče, kažem providno, zato što se na dnu u stvari nalazi providna folija, koja, odnosno dno od providne folije, kako bi UV svetlo sa ovog malog displeja moglo da prođe u ovo čanče, u koje u stvari sipate emulziju. Zatim, znači, to je taj donji deo, i gornji deo je ova takozvana, ja to nazivam šapica, koja je inače pričvršćena, prišrafljena za ovaj gornji deo, koja je od metala i pričvršćena za ovaj držač koji u stvari to je cet osa koja se kreće gore dole. Znači, kod ovog štampača imamo samo kretanje ove
z ose, a x i y dobijamo tako što postoji ovaj displej koji inače osvetljava celu emulziju i tako u stvari dobijamo ceo predmet. Evo, pokazat ću vam izbliza kako izgleda u stvari taj displej koji je u suštini sad ugašen. On je veličine pa nekih 15 puta 8 cm i koji u stvari dobija signal i pali određene tačke, odnosno piksele, i tako se u stvari dobija jedna 3D slika. Sad ću vam upaliti, znači, štampač da bi mogli da čujete koliko god je to moguće, koliko je to glasno. Što se mene tiče, on se skoro ne čuje, rekao bih da se čuje kao svaki kompjuter koji radi, i to jedino zato što postoji ovde unutra jedan ventilator koji inače sva ta isparenja propušta kroz jedan karbonski filter i pušta dole, kako se u stvari cela isparenja skoro ne bi osjećala. Evo ovako, sad ću da pokušam da napravim tišinu u sobi i onda da upalim kako biste stekli taj utisak koliko je to glasno, odnosno tiho. Eto, to je otprilike to. Čuje se taj ventilator koji odvodi sve te gasove kroz karbonski filter. Što se mene tiče, po nekom mom shvatanju, to uopšte nije glasno. I to je jedino što se čuje. Ovo šetanje Y, odnosno Z ose, ono se skoro uopšte ne čuje, jer tu postoji ovaj navoj po kome klizi držač, međutim to se apsolutno ne čuje, mislim to ide tako sporo da apsolutno nema nikakvog skoro kretanja. Što se tiče samog menija ovde, u suštini je jako jednostavno služiti se sa ovom mašinom, zato što postoji, na primjer, ovde gde je tool, možete manualno da spustite i podignete ovu gornju šapicu, odnosno držač, postoji stop dugme kojim naravno zaustavljate to sve, postoji ovde ekspozicija, ovaj simbol koji izgleda kao sunce, za koji ja zaista ne mogu nešto da vam kažem čemu služi, niti stoji u uputstvu, i mislim da je to onako možda po mome nekom mišljenju malo beskorisno. Zatim, ova dole opcija gde stoji tank clean, možete da očistite ovu providnu kadicu, ukoliko vam ostane neki mali, skoro nevidljivi sloj emulzije, sa tim možete još jednom da očistite i eventualno sa ovog nosača, ali zatim opet možete da očistite alkoholom. Ovo je vrlo bitno dugme koje će vam služiti u toku kalibracije pre svake štampe, i naravno ovde je povratak nazad. U ovom srednjem meniju imate informacije u odnosu na, znači, model, koji je to model i tako dalje, meni je to u suštini nezanimljivo. Zatim postoji, možete da promenite jezik sa engleskog na kineski, međutim
smatram da vam više odgovara engleski. Zatim, ovaj touch calibration, zaista ne znam tu opciju, ne znam čemu služi, zato što je nisam koristio, ali mislim da je skoro beskorisna. Imate ovde servis, gde piše Facebook stranica, website i email od Elego Marsa. I naravno ovde imate povratak nazad. Što se tiče ovoga trećeg printa, to ću vam pokazati sad ovako, kad se ubaci USB stick na kome imate fajl koji želite da štampate, uđete ovde u print i onda ja sam ovde imao par nekih predmeta koje sam pre toga radio, pokazat ću vam to konkretnije u sledećoj nekoj emisiji, ali postoji, ubacite predmet, vi ga vidite ovde na ovom malom displeju i u suštini imate samo dve opcije, možete da izađete nazad ili možete da pritisnete play i sa tim počinje štampa. I naravno možete da obrišete sam taj objekat, međutim nije vam to cilj. Evo ovde želim da vam pokažem, znači, ovu šapicu, kako ja to zovem, koja se inače kači na mašinu. Ona ima dva ova šrafa koja koristite za kalibraciju mašine i naravno ovaj navoj koji se inače posle pričvrsti ovde za mašinu. Ali to ću vam pokazati naknadno. Ovde vidite, znači, to čanče u koje sipate emulziju, gde postoji jedan maksimalna količina, odnosno crtica, dokle smete da sipate emulziju. Mislim da tu staje oko 250 ml emulzije, a to što piše maksimalno, znači da ne smete preko toga da sipate, da se ne bi emulzija prosula po mašini. Sada ću vam pokazati još nekih rezervnih delova koje ćete dobiti uz samu mašinu, koja je inače u tom paketu u kom stigne jako lepo upakovana. Ovde imate par rezervnih šrafova koji služe za menjanje folije na čančetu dole i rezervne šrafove kojima kalibrišete onu šapicu, kako ja to zovem. Onda ćete dobiti svakako USB stick. Zatim ovde imate imbus ključeve koji će vam služiti za menjanje folije ove donje na čančetu i imate imbus ključeve naravno za kalibraciju šapice ili ti ploče. Zatim tu plastičnu špahlu koju ja zaista dosta koristim, kojom skidate inače već odštampan, odnosno gotov predmet sa ove ploče ili šapice, kako ja kažem. Zatim četku dobijate kojom čistite ostatak emulzije posle ispiranja, odnosno kada bude u alkoholu, odnosno vodi. I dobijete ovu metalnu špahlu koju ja do duše i ne koristim, jer mislim da sa njom može da se ošteti jednostavno nešto na mašini i zato i ne koristim. Ali zaista i nema potrebe. Zatim uz to dobijete, ja mislim da je tu bilo jedno 10 ovih
fišeka sa sitom dole, koji će vam inače služiti da vraćate preostalu emulziju nazad u flašu. Uz to ste dobili još gumene neke rukavice, koje ja trenutno ovde pri ruci sad nemam da vam pokažem, i sve je to naravno upakovano u, eto, toj jednoj kutiji. Na pitanje da li vam treba još nešto sem same mašine, to je ono što vam sigurno treba, to su fotopolimeri ili ti fotoemulzije koje ću vam ovde prikazati. Postoje dve vrste emulzija. Jedna vrsta koja se ispira sa vodom i može da bude u nekih, ja mislim, 8 različitih boja, crna, bela, siva, plava, zelena, tako još nešto. I imate drugu vrstu emulzije, ona koja se pere sa izopropanom alkoholom, koja i takođe može da bude u tih nekih 7-8 boja osnovnih. Što znači, vi kada imate jedan predmet određene te boje, vi njega možete ili da ostavite tako, ili da ga kasnije ofarbate u druge različite boje koje vi želite. Pored tih emulzija, vam sigurno treba izopropanol alkohol. To je znači 99,9% alkohol koji će vam služiti za ispiranje odštampanih predmeta, odnosno za čišćenje emulzije sa mašine. Još nešto od potrebne svakako opreme će vam biti papirne maramice, odnosno preporučujem da se kupi jedna velika rolna kako bi se dobila najjeftinija moguća varijanta. To će vam služiti za svo moguće brisanje emulzije koju morate da skinete sa predmeta, odnosno sa delova mašine. Evo ovako, pošto ću vam ceo proces štampe, odnosno pripreme jednog predmeta za štampu i fiksiranje tog predmeta sa prethodnim pranjem opisati u sledećoj emisiji, sada ću samo ukratko da vam ispričam šta vam je još potrebno ukoliko se odlučite na ovu vrstu štampe. Gumene rukavice koje sam već pomenuo su vam svakako potrebne, bez obzira da li radite sa emulzijom na bazi vode ili sa emulzijom na bazi alkohola. Ako radite sa emulzijom na bazi alkohola, svakako vam treba jedna posuda u kojoj ćete izopropanol da sipate, i preporučujem posudu koja ima gumeni prsten ili ram, kako ne bi sam alkohol izvetrio, tako da može ta alkohol što god može duže da se koristi. U njemu, znači, perete predmet ukoliko je na bazi alkohola. Ukoliko je na bazi vode, isti predmet možete da perete sa tekućom vodom, tako da vam u tom slučaju ova posuda sa izopropanolom neće trebati. Uz to dolazi četkica
koja će vam trebati u oba slučaja emulzije, da li sa alkoholom ili sa vodom. Četkice će vam trebati za konačno ispiranje najfinijih slojeva emulzije koja ostaje na predmetima. I to bi otprilike bio ceo taj proces što se tiče štampe i pranja, ostaje nam još fiksiranje predmeta. I evo na kraju stigli smo do fiksiranja predmeta. Sačekao sam namerno veče da bi mogao da vam dočaram kako to izgleda sa UV svetlom, koje svakako nije zdravo za oči, međutim, toliko ćemo već izdržati da vam to pokažem. Postoje dva načina kako ćete fiksirati odštampani predmet. Možete da izbacite predmet napolje, da stoji par sati na suncu, međutim, mislim da to nije tako dobra varijanta, jer količina samog UV svetla nije dovoljno velika, jer mora sam predmet da stoji jako dugo. Druga varijanta je da kupite UV sijalicu i da napravite neku ovakvu kutiju u koju ćete iznutra da obložite sa aluminijumskom folijom. Evo, sad ću da vam pokažem. To sam obložio aluminijumskom folijom i uz sve to sam kupio to malo postolje sa baterijem koje se okreće kako bi predmet koji stoji na njemu mogao potpuno ravnomerno da se osvetli sa svih strana. Ja ne mogu tačno da vam kažem, nikad nisam nešto posebno merio koliko dugo treba da stoji jedan predmet da bi se fiksirao, ali kažimo sat vremena, mislim, to je sigurno sasvim dovoljno. Zavisi naravno od veličine predmeta, ali tih sat vremena je sasvim dovoljno. Eto, to tako izgleda. Potpuno improvizovana kutija, eto, makar za to nećete morati da dajete pare, uzmete karton i jednostavno izlepite sa folijom i imate jednu kutiju za fiksiranje predmeta. I evo, stigli smo do nekog konačnog proizvoda gde ću vam ja sad pokazati šta i kako možete da dobijete na kraju ove 3D štampe. Evo, ovde vidimo neke od predmeta koje sam ja radio, koji su veličine, pa ovaj gavren je nekih 7-8 cm, ovi neki orkovi su takođe 7-8 cm, dok imamo ovde manje figurice koje ja koristim za Dungeons & Dragons i ostale neke od tih igrica, koje su, na primer, 3,5 cm ili tako nešto. Figurice možete da ostavite ovako neofarbane, koje eto izgledaju kako izgledaju. Možete, nadam se da vidite da je to sasvim puno detalja, znači to nema reči. Možete tako da ih ostavite, ili možete na kraju posle da ih po želji ofarbate dalje, kako god je kome milo. Evo ovde vidite nekog viteza, ovde smo imali jednog barda, ovde imamo nekog čarobnjaka, kovača i tako dalje. Sve to možete kasnije da radite, da farbate ili pa da ostavite ovako kako god je kome volja, ali to sam hteo da vam pokažem, znači dobijaju se
figurice koje su sa izuzetnim detaljima, zato što ova mašina radi do tačke 0,01 mm izvlači tačku, što znači mnogo. Poštovani gledalci, evo stigli smo do kraja ove naše prve emisije vezane za SLA 3D štampu. Nadam se da su vam mnoge stvari sad jasnije u vezi svega toga, mada smo mnoge stvari ostavili otvorene za sledeću epizodu. Jer u sledećoj epizodi planiram da vam opišem kako to izgleda od pripreme jednog predmeta do puštanje mašine u rad i na kraju fiksiranje samog predmeta, da vam pokažem ceo taj proces kako izgleda, jer nisam hteo u ovoj emisiji više da dužim, i ovako je emisija postala predugačka. Na samom kraju, ako vam se sviđa emisija, lajkujte, delite i budite kreativni, budite dobri, budite zdravi. I do skorog gledanja. Pozdrav!